Gdje, brat, to onaj lik što je prsa zbog ribe? Ti si moj car. Čovjek i žena su jedini problemi svemira. Mi ne možemo da budemo zajedno, nema šanse, kapiraš? Kad ćeš ti da odjebeš to motor? Osjećam da smo mi stvoreni jedan za drugo. I to kroz ljubav, koja je jedina njihova sudbina i misija. Volim te, ej! Hoću da budeš moja žena. Hoću da otvorimo hotel zajedno, hotel za kučiće. Ovo mi ne zajebava. Zbogom, Bojane. Radiš te to, što radiš? Pusti me sad! Pusti me sad! Šta je bilo, Pečko, a? Tetoviraš kurac i snimaš klinke, a? Ti si mrtva pijana! Pijana! Si bre normalan, Daj mi se taksi podijem! Policija! Nemoj skejtom, nemoj skejtom! Bojane! Hajde, Lajković. Pa gde si, Đuro? Tebe čekam. Ej! Zajedno smo. Nosite su 3 lepe pičke materine. Bolje ti je, a? Znaš ti koliko ja tebe volim? Ne, nemoj da se skidaš. Što se skidaš? Mogu te zamolim nešto? Reci. Možda mi pokažeš kurac kad te moram?